Pa upravo tako, to je bilo ukratko dobra analiza, bila je ukratko dobra analiza utakmice. Mislim da smo odigrali, od kako sam ja ova tri kola ovde, mislim da smo odigrali najbolju utakmicu do sada, međutim nismo došli do ni jednog boda, zahvaljujući našoj grešci velikoj u odbrani, individualnoj prilikom pokrivanja igrača. Što se same utakmice tiče, prvo poluvreme smo krenuli dobro, prvih 20 minuta imali smo, ali to nisu prilike, to je sve nedostajalo, za malo je nedostajalo da dođemo do neke povodnije prilike, ali nismo ništa uspeli. U drugom poluvremenu smo imali već, opet pričamo o našoj igri, imali smo vrlo ozbiljne prilike. Injac je dva put bio sam ispred golmana, Beljić je na primjer odlučio se za udarac umjesto da odigra Lukiću na drugoj stativi. I na kraju krajeva i Šubert je promašio prazan gol već kod 0-1 u zadnjim sekundama, ali nema šta da kukamo, to je sve zahvaljujući našim greškama i našoj lošoj spremi, ne mislim tu samo na fizičku, nego uopšte i na psihičku i sve. Ono što mogu da kažem još jedan put, što se naših igrača tiče, dali su sve od sebe, imaju određeni potencijal, ja i dalje verujem u njih. Sad, posle ovog poraza, ne znam koliki su dometi, ali ja verujem da ćemo sve da pokušamo da do zime priđemo gore vrhu, što bliže mestu koje vodi u Superligu. Kažem još jedan put i dalje, verujem, dali su sve od sebe, istrčali su koliko su mogli i verujem da imaju potencijala za mnogo više mesta nego što je ovo gde smo trenutno. Što se Pirota tiče, drago mi je, ja ne znam kakav je vaš utisak sa strane, ali meni se učinilo da smo odigrali jednu dobru utakmicu. Drago mi je što je Pirot igra otvoreno, igraju do noge isto tako slično nešto nama, lepo vladaju loptu, to pohvalim kolegu Živkovića i da mu čestitam još jedan put na pobedi. Da, navijači sa jedne i sa druge strane vrlo korektno, sad pretpostavljam da je tribina bila puna, kako sam čuo, istina, nisam se mnogo okretao i nisam video, to je otprilike oko 2000 ljudi, jel tako? Još jedan put da pohvalim i Pirotski grad, jer malo je gradova u Srbiji gde ljudi vole fudbal, izgleda da sve manje vole fudbal, a ja se nadam da su obe ekipe danas pokazale toliko da ljudi požele i drugi put da dođe na utakmicu.